Ćao svima! Za ovaj gladak, sladak, najbolji pire krompir na svetu potrebno vam je krompira sa zavisno koliko jedete, mleko, maslac i to je to. Krompir je najbitnija stavka u celoj priči u smislu da treba da bude dobar. Po meni je dobar krompir ovaj beli da kažemo, ali ne beli nego žut unutra. Tako da je jako bitno da birate tako što možete na pijaci ili već da kupujete da zabodete nokat i da vidite da li je unutra žut. Onaj beli krompir po meni nije ukusan, tako da ga ne koristim. Sad, zavisno od toga koju količinu spremate, toliko ćete krompira i uzeti, naravno, mi smo jedna porodica koja voli krompir da jede. I da biste ga brže spremili, možete ga iseći na skroz tanke deliće. Tanke, male u stvari deliće, tako da će vam to doprinijeti da manje kuvate i da brže naravno bude gotov. Ja tako iseckam, naravno stavim u šerpu sa vodom i potrebno je da se taj krompir skuva nekih minimum pola sata, ali ono zavisno opet od toga na koliko krupno ili sitno seckate krompir. U stvari, ono što je bitno i ono što ja uradim jeste da stavim malo ulja u tu vodu i odmah dodam i soli. Ovdje se nalazi oko 1,5 kg krompira, tako da stavljam i malo više soli unutra, iako deluje previše, nije previše. Nakon toga stavite krompir da se krčka i tu je najbitnije da provjerite da li je krompir gotov tako što ćete viljuškom uzeti i zgnječiti 2, 3, 4 parčeta i vidjeti da li je on stvarno dovoljno kuvan. Kada procedite vodu od krompira, ostavite malo na dnu šerpe vode u kojoj se kuvao krompir, dodajete maslac, ovdje ima oko 25 g maslaca i soli. Ja volim da je pire krompir slan, tako da stavljam malo više soli, kažem ovdje ima oko 1,5 kg krompira i ovo nije prevelika količina soli. Naravno, krompir ćete izgnječiti mikserom za početak i umutiti do one savršene glatke mase. Na samom kraju dodaje se mleko. Ja dodajem hladno mleko, neki dodaju toplo, ali meni ne menja ukus, tako da koristim uvek hladno mleko. I otprilike za početak sipam 1 deci i onda nakon toga gledam koliko je još potrebno. To se sve lepo umuti i nastane oni predivni gladak pire krompir. Baš kakav ja volim. Kao duša. I na samom kraju mljac. Prijetno i hvala na gledanju. Ćao!